si u minusu. Okay. Uvek si u minusu svoj. Okay. Yes? Uvek si u minusu, nikad čekaj. Nemaš kinte. Pa, brate, čekaj. Ja ti kažem u kojim god lokalima da ideš potpisuješ. Čekaj, za ja ti nisi rekao, brate. A nemoj još da pričam o tebi. Da nikad nisi drugaru potpisao piće. To si mi ti rekao. Ja nikad. Ti si mi rekao. Ja nikada. Ti si mi rekao. Ja nikada. Ti si mi rekao. A ja ti sad kažem, ti potpišeš piće u tuđim lokalima zato što ne vadiš kintu. Ali ga potpisujem, brato. A tek ću da počnem da pričam ako ti budeš počeo o tebi. Odmah sve. Tako je. Nećemo, neću bijem. A ja idem da ne bi ovi momci ovdje dolazili za džabe. Pali ga bez jedne ružne riječi ga pali. Be, majke moj, nije mu ružnu riječ. Tomo nije rekao to. Ružnu riječ. To nije rekao. Ružnu riječ mole nije rekao. Ovo to nije rekao. U stvari, jes, rekao si mu moleru, ali to je sprdnja. Ružnu riječ mu nisi rekao. Ni mole ružne. Nisi u pravo, Alene. U tri frke ti nisi u dve u pravo. Dobro, care, ti se spali. Ružnu riječ mu nije rekao. Nije, Alene, u dve frke nije u pravo. Pusti to, ma ne, meni zanimljivo ovo, ali vrijeđa Toma baš najniše. Ma ne, on izgleda. Šta se rešava naš? Govori mu da je klošar, da je ovo. Da on... Pokazuje da sam narkoman, ali sve što da on? Sve što on do sad rekao i on. Se pričao sa šetica. Težak čovek, ljubomoran do zla Boga. Sve što on meni pričao dok je ušao nadeža... Ali što ga boliš? Ajme reci što ga boliš ti, bez jedne riječi, Alena. Što ga boliš? A što? Koji ne, ima neki razlog? 6. jul se završava, znaš, uskoro. 9. jul. Čuti. 9. Da, 9. Neke 27. Zekonja, ja sam i rekao, nemoj da mjesečni... Nemoj da ja mjesečni poberem, kunem ti se. Druže, nemoj da ja mjesečni bez jedne ružne riječi, znaš kako ga izvrijeđao Toma? Mislim, Toma nema kredibilitet da vrijeđa ovako, ali znaš kakve riječi. A šta? Pa ne znam, boli galen. Iš čista mi je. Nije mu Alen rekao. Nasmijao se, u stvari Alen mu je rekao, Tomo, znamo da si ljubomoran što Zola ima veći honorar od tebi, to je to. Ko? Zola. Ko mu je rekao? A to mi rekao je, Zola ima veći honorar od tebe, znamo da si ljubomoran. Ko je rekao, Alen? Jer je Toma rekao... Ne, Toma njemu. Ne, Alen, Tomi. Jer je Zola, jer je Toma sad ubeđivao Anu Bulatović da ne bude sa Zolom. I to ima pravo na to, normalno svak ima pravo na to. Govorio je da je Zola loš. Zola je iskulirao, rekao je da je Zola loš, da je ovakav, da je onakav, da je... Sve najgore o Zoli je rekao. Da, sve najgore o Zoli. I onda je Ale rekao, ti si ljubomoran što Zola ima veći honorar od tebe. I onda je on počeo baš da te... Ali, meni je ovo smiješno. Kao, brate, ja sam... Meni zanimljivo. Zola je neko koji je ovdje 3 godine, ljudi, pa logično, pa ima veći honorar od tome. To znamo svi. To nije smiješno.